Я себе. С Раем. А забавь. Не пушим, тата, озбиљно. Знам ја да ти не пушиш. Ај забави. Твоје и чобани знају. Које? Хипноза? Аутосугестија? Кад чобани сише и овце, разумијеш? И то ти је хипноза. Чуо сам ја за то. Сваки живи створ има на кожи одређене површине. И кад их дираш, one u mozgu izazivaju nekakva lučenja koja blokiraju fizički onoga o kome se radi. Ne postoji ništa van materijalnom svijetu. Sve je to hemija. Hemija je fizika, fizika je biologija. Razumiješ? Sve je dijalektika. Ajde, ugasi tu cigaru. Uvidi kako to ono puši.